16.08, 36. dan u kući Velikog brata. Večeras je premijera mjuzikla Briljantin u izvođenju Ukućana. Top se osamio u dvorištu. Maja Volk je u ispovedaonici. Priča o Topu. Ne, njegova nervoza nema je, a ponekad samo i to je briljantno je kontroliše. Ja na njegovom mestu bi stvarno bi poleteo neki tanjer ovog puta i s moje strane. Koliko su debeli Topovi živci? Boga mi, vrlo debeli. Maja Nikolić. Vrlo debeli kad je Maja Nikolić u pitanju. Umeo nekako da hendla, i ono što je dobro, on je prebacio, zapravo preuzeo na sebe funkciju Sunđera. Interesantno da za mnogo manje stvari koje je njoj neko rekao, bi ona bilo u stanju da ono skoči, baci tanjer, prospe kilo vode i opsuje sve živo, ali nekako na njega on deluje umilno, što god da je kaže, da je kaže glupa si, ružna si, ovakva si, onakva si, ona bi sve to kao duhovna sestra upijala u sebe, i s te strane je to dobro za zajednicu, jer je on preuzeo prosto na sebe i njenu pažnju i negdje joj i kaže, a ona to za divno čudo prihvata s jednom mazohističkom upornošću. I to je stvarno fascinantno. Maja Nikolić i Aneta pričaju o odnosu Maje Volk i Topa. A i ovo za Topa i Maju Volk je baš malo preterano. Mislim, to jeste tačno, ali je preterano. Da muče čoveka, on spavao, čovek u ozbiljnim godinama spavao u dnevnoj sobi. Nema šta onda spava ako je čist sa sobom. Ne, naravno, mu smeta, zato što on ju poštuje. Ostani na poštu. To nije prijavno kad ćeš tamo se da mu pričaš. Kao da si došao između para da ih presećeš. Da. Sada se entira. Ma, ali je jednostrano, Žarko. Nemoj da pričaš. Vidi njega. Ali kad ti prihvataš to ako svi, znači ti prihvataš to jednostrano. Ali nije, on ima ženu koja je trudna i dvoje dece i u braku je 10 godina, on nije takav. Ne gledaš da je varan. On je previše emotivan. Nego mu to prija. Pa ne prija mu. Pa, on nju doživljava drugačije, on nema ni jedan seksualni nagon prema njoj. On nju poštuje, da. Veruj mi. Pre ja nešto osjećam prema tebi nego što on osjeća prema Maji Volk. Pa ja nije o tome pričam. To je vaša verzija, je moja i Sarajina i drugća. Šta bi najrađe rekla Maja Nikolić Ulica? Samo bi joj rekla ono što je uvek, kažem, dosadno si, ponavljaš se, prekini. Znači, to sam joj više hiljada puta rekla. I rekla bi joj možda ovog puta, jel ti njega muvaš? Znači, jel, i vidim da sam ja ćorava ili ja to malo drugačije vidim, ali ovo je očigledno nabacivanje ovog puta sa duhovnim, pod izgovorom duhovne sestre, ali nabacivanje. Ovo sve što sad pričamo, ja sam to pričala pred Topom, bila si tu kad sam pričala. Ja sam ga tri puta pitala, iz poštovanja. Pa nema, ne znam što da kaže, da nju ne bi ogrešio. Pa ja mislim, mogu sad iskreno budem, ja mislim da on, dok ti nisi rekla, da nije ni primetio da ona njega gleda tako. Da li mi veruješ da je ovo ista situacija kao Ekremija? Juče je to išlo sve bolje i bolje, sad su već i maštoviti, sad sami već i koreografija i mizansen, sve nekako tu više moje režije ni nema, znači ja sam ih namjerno i pustila, nek se sada razvijaju i nek, mislim, glupo bilo šta da sad dalje radim tu i tamo, tako da su se razne ideje i mislim da će to biti, još uvek su mi muškarci daleko bolji, kod žena postoji ta potpuno neobjašnjiva potreba da govore i da one budu u prvom kadru i da imaju najveću, najbolju ulogu, znači to stvarno ne mogu da shvatim uopšte. Kao da im nedostaju kamere. Molim? Kao da im nedostaju kamere. Da, potpuno, ono, ja prva i ja se guram, znači neverovatno, produžavaju te svoje scene do beskraj. Ja više nemam snage da idem u spavaću sobu da slušam tu scenu koja verovatno traje 8 minuta, ali potpuno mi je fascinantno to. Dobro, to se dešava i kod velikih glumaca, ali pazi, njima je to posao, pa razumem, ali ovde da sad,
kako, da, da, mislim stvarno. Izvini, nisam se našminkala, treba sad da pričamo ti i ja, brate, ujutru, mislim. I ona je izmislila sad deo... Ulogu. O, ja sam gledala samo jedan po briljantin, a ne, te gledala 20 puta. I u svih 20 puta precizno si sve pročešljala, nema te uloge što je Mr. Pinči i Lin. Nema, nema. Da, da, da igri. Znači, to je dopis. I ima negdje uloga o detetu, dete bi nam bilo 20 godina? Nigde. To je dopisno. Čekaj, vidiš znači. Šta ona kaže, da kad je ona postavljivala, igrala to na Terazijama, tako je bilo. Pa dobro, ja isto mogu kažem, ja kad sam igrala sa Ekremom, tako je bilo. Vidi, draga, ja je znači? Pitam tu jer si imala... Ne bih smjela da laže javno. Pa znam, ali isto ja imam dokaze javne da tako je bilo, jer je on želao da bude pred mene. A nisam ja želao da budem pred njega. Kuda idu ljudi kao ja? Prolećna idila. Prolećna idila. E, sam sam. Pa, to je stvarno. Prolećna idila. Ovo je prelep. Prolećna idila. E, taj neku pesmu da... Da, bio sam ja tamo. Čekaj, da ti ne ulazim. Sad ću ti morati ja sa pesmom. E, pokucaj na vrata od sobe. E, pokucaj na vrata, ne tako. E, Žarko, pokucaj, pitaj, mogu li? Gledamo, ništa ne vidi me. Da, da. I, što ništa biti, kao, evo, ne vikajam se, neko biti sad. Da, da, da. Uskoro će. Pićaj broš, da li prešao na stvar? Možda jesam, možda i ne. Jedna pusa do... E, tu stane, možda jesam, možda i ne, kraj. I 14. U toku je premijera mjuzikla Briljantin u režiji Maje Volk. Sandy. Deni. Joj, Sandy, šta ćeš ti to? Promenila sam školu. Nije valjda. Baš mi je drago. Nego moram da idem, pošto ste ove tvoje alapače od drugarice ovdje. Kunić, Kunić, Volko. Ćao, dupače. Kunić, Volko. Ej, ja munja. Ne shvatam, letos je bio tako cool. Pa on je najveći kreten u školi, to znamo svi, ništa. Sve je on pokušao, da? Da. Kuša. Da, da, da. Ova desa kad je čovek gleda koda, nemaju oce majko da ih vas pita. E, moja gospodjice Lin, njihovi roditelji su ih dali nama ovde u Rejdel da ih vaspitamo, prevaspitamo, da ih naučimo. Ja da vam kažem, ja da imam decu, ja bi znala šta da radim sa njima. Da je sreće bilo, naše dijete bi do sada već završilo srednju školu. Hej! O, Zuki! Čeniki! Jesi, Zuki, u malim ti Zuki! Dobre! E, vidi ovo čoveče. Šta vidi ovo? I kakav krš je, bote? Krš, bre! Kršina! Ovo, mi ide 180 na sat, čoveče! Dobre, centimetra! Da! Koga možeš da upatiš, što me krši, samo grobo! Dobre! Ti se o tome! Dobre! I dudje... Moj rad je dologa! I niste modali, vi nemate pojma. Ja, znate vi kad ja ovo glancam, kad ja ovo dovedem brda, kad ja ovo fino farbam i stavim novi motor, da će da bude auto snova! Da će da bude crna mulja! Pošto si ti super mačkica, a bit ćeš mačketina, tako da će tebi tvoja Frenči da izbuši, pogodiš ta čik čik. Da ispuši. Uho! Niš, ti ćeš prava kulerica. Momci će se Tačno. Možeš to reći šta uradi, čoveče? Pa ti ljubi. Ja. Šta sam uradila? Hej, Sandy. Hej, Deni. Šta ti to na uvito, Sandy? Ma, malo nezgoda. Šta? Vede, vide. Jaj. Znači, pustila si Frenči da ti probuši uvo, ti stvarno ludo. Znaš koliko su u školi devojka otišli u bolnicu posle takvih intervencija od one budaleštine od Frenči, alo bre. Jesi to popila nešto? Moj lepi, Deni, ja te tražim celu noć i ceo dan. Mobilni ti nije bio uključen. Sandy, šta radili si mi što? Dođi ovamo, pa znaš da je krenuo avion, već sam angažovala našeg pilota. Sandy. On je stari pilot. Idemo kod školu. Idemo! Društvo smo sjajno, drama,
Efendi, on je li prsten za tebe. Ovo je prsten što Ćale dao meni, a što je njegov Ćale dao njemu. Da li ćeš da ga uzmeš? Dokaz naših ljubava. Deni, ja stvarno ne znam šta da kažem. Sendi, slobodno, samo reci da, uzmi ga. To mi je najveća želja, da tvoj prsten nosi ovaj prsten. Mislim da hoću. Kako ti lepo stoji. Sendi, znaš, pomikaj te. Deni, Deni, prestani što to radiš. Što je vrući, majko mi ovdje. Coca-Cola! Hvala. Deni, znaš... Kakao ludnica, čovječ. Jesi ti ja profesorka, znaš? Momak, znaš gdje ško... O, Deni! Čovječ, Deni, isto ti? Sendi. Ej! Sendi, moja Sendi. 30 godina mature, ja došla malo, malo ranije. I ja isto, ono, navrnu malo te, da te nađem i to. Čovječ, si porasta, si smršuje. Pa, eto, tebe. Pa šta ćemo sad, Deni? A ti si lepše nego ikada. Šta ćemo sad, Deni? Moja Sendi. Vidi mi je, Sendi. Ima cile moje lepo. Ovako, ovako prošlo. Prošlo, cico moja, ali ovako. Ćemo se malo posjetiti kako to nekada bilo, a? Da nastavimo tamo gde smo nekad stali. Pa bio bi red. Ajde. Izgubili smo samo vreme, a ljubav je ostala. Ajde. Ajmo. 17:51. Prošlo je 10 minuta od kada se završila premijera mjuzikla Maja Nikolić, Aneta, Wendy i Soraya su u spavaćoj sobi. Ej, ljudi, ne mi se sramota ovo da vam kažem. Šta? Reci, za Maju reci. Vok. Evo su mi čarapice. Ja sam okrenula glavu i gledala, znači kako to njega ne zanima ona. To sam mi znači. Daj časnu reč da se ovako tresla. Glava je kada? Majke, u, toku, u zadnjoj sceni. Zadnjoj sceni. Znači ovako, gledala ga i ovako. Od emocije. Od emocije. Da. Ali ne, to nema veze sa topom. Naravno. Znači jednostrano, tako verujem. Majke mi je bilo sramota. Evo ja sam ovako gledala i ona dođe, pruži ruku i ovako. Da. Časna reč. Časna reč.
Sve si u pravu što kažeš. Pa što isto, ne što kažem ja, nego što kažu drugi. Pa dobro, jesi. Ali ovo mi je bilo pijama partij odlično. Ej, pijama partij je bilo. Ja, naprotiv, ja nisam žela da kažem, ali tako Soraja? Da. Jesam ja, šta sam rekla, ko je zavodnica? Ko je zavodnica? Trebalo sam ovako da staviš kosu. Ne, ne, dobro ti je onako. Ana, dobro. Ja sam rekla da je zavodnica Aneta. Upravo zbog toga sam rekla da je Aneta. Što nisi poverovala. Ma ne poverovala. Videli smo. Što nisam žela da otkrivam. Da. Zato sam i rekao da se svalim na Anetu, da Aneta dobro, bude. Dobro, nije top, razumeš, kriv što je ono pa, zadnje. Pa nema to, top svojim, mislim... Nema nikakve veze. Svojim što si ti videla, nema nikakve veze, naravno. Ali i on je video, i njemu bilo smešno. Pa ne znam baš ali... Da, možemo, ali brate! Pa nije mu drago, zato što on ju poštuje, razumeš? Pa nije mu ni smešno. Dobro, Soraja, ali to ne znači da on ima emocije. On je čovjek najnormalnije cipna. Pa ne znači da ima emocije, ali postoji ono kao, kako ti kažem? Poštovanje. Distanca. Maja, Volk i Topicu u ispovedaonici. Iznose svoje utiske posle premijere. Presrećan sam što sam imao baš ovu ulogu, jer ona otkriva moj neki senzibilitet i eto tako. Znači, zaljubljeni gospodin Pinč, ili Finč, kako se već zove, zaborio sam. Pinč. Bob Pinč. Pinč gospodin Bob Pinč, ovaj, tako da sam to mi lako leglo i ono, kad se glumite sa Majom, to je stvarno predivno se. Mogli biste da kažete da ste uneli sebe u uloge? Ljesica, ljesica. Pa ljukava ljesica. Ljukava ljesica. Gadam deda raste tamo. Pa da, a evo ja ću sad preneti ovaj, to što želim da kažem, a to je između ostalog, ako pročitamo između redova, da. Ovaj, ja sam romantik, Maja je romantik i nije važno da li smo mi jedan pored drugog, bitno ono što je nama u glavama, tako ja je. Imam o kome da razmišljam, Maja ima o kome. Tako i žao mi je što, eto, nisam bio u prilici da odiram ovo sa svojom suprugom. A ja sa Almom. Tako da, ali eto, mi smo sad tu na domestak u ovoj kući jedan drugom i mislim da se razumemo i mi između sebe i ti veliki brate razumeš da. Nas. Ne možeš ti, može neko da nas... Može neko da nasrće, ali ti držiš po strani. Kad se drži, razumeš o čemu ti pričam? Možda nije stvar u tome da li neko ima emocije prema nekome, nego kako se braniš. Baš tako. To sam shvatila. Ali, on dečko, toliko možda čak i nije primetio jer ga ona apsolutno ne zanima. Ja ne znam kog bi ona zanimala sem neku koja njeno godište topi, jer bre normalan čovjek. On je ovaj tako manjšta žena. A ne pričam ništa negativno, ja branim topa. Ja kažem da je top normalan i da uopšte nju ne gleda kao žena. Razumeš? A šta je sad bilo? Pa ništa, Maja Nikolić je vidjela. Moram da naglasim koja je Maja, pošto uvijek dođe do problema. Koja je Maja? Da. Ovaj... Da se Maja Volk tresla u poslednjoj sceni. A da se? Tresla u poslednjoj sceni. Prestala? Soraja? Majo? Imaš li neku koju baš... Ispričaj, molim te to što si nam sad ispričala što si videla. Da ja ne bi pripričavala. Slavko pita šta si videla. Pa ništa, videla sam da joj se tresla glava i ruka. To je prelepo. Od emocije, da. Ja ne lažem. Ja ne lažem. Ako su izumirali, vidjet ćete i vi. Na nije od nervoze, ljudi. Od nervoze, da ona ima tremu koja režira komade i koja... Moguće da je od nervoze, ajde. Ja kažem šta sam videla. Momci su bili svi na visini. Željko je sad na premijeri bio najbolji, u smislu Travolte i pokreta nekih. A, među ženama Neta glumački odlična, Vendi glumački odlična, njih dve, onda ovaj, idu Ava pa Maja. Maja pevački dobra, mada je li... Malo se zanela kao da je koncert, ali ok, o tome smo pričali, ipak je to predstava i ona je trudnica, nesrećna, ali to je njena interpretacija i ja sam joj dala punu slobodu, tako da je to nešto što će verovatno publika staviti pod postmodernizam i prihvatiti u potpunosti. Stvarno sam ono videla, ti znaš da ja ne lažem. Šta? Stvarno sam ono videla što...